Kanal Eksplozija vam prikazuje. Mina i Mensur ponovo opleli po Tomoviću, ne vade ga iz usta ovih dana. Mina Vrbaški i Mensur Ajdarpašić su nastavili da pričaju u dvorištu, a opet su se dotakli Vladimira Tomovića. Mina je ispričala Mensuru kako joj je Vladimir rekao da poznaje Mensura kada je ušao, a te kasnije otkrio šta se dešava. Kakav idiot, prokomentarisao je Mensur. 2 dana mi ništa ne priča i onda mi je rekao da ne želi da me vidi. Ja sam taj period kad si ti ušao bila zatočena. Dosta, što pričamo o budali, istakla je Mina, a zatim ponovo pričala Mensuru kako se ponašala u realitiju pre njega. Lajkujte nam video i zapratite Eksploziju ako želite da budete u toku.